ovo je moj rođak, gospodin Stojković. Druži ruku. Drago mi je, Tihomir. Drago mi. Daj podsjetnicu. Izvinjava se, zavrješ. Evo, izvolite. Hvala. Milo ti je? Da, milo mi je. I on je zainteresovan. Aha, zašto? Pa za te pare. Aha. Da, vrlo sam zainteresovan. Možete da skinete šešir? Molim? Pa ako vam je vrućina. Ne, ovdje je vrlo prijatno kod vama. Skide bre taj šešir. Što bre? Če gospođe se da pomisle da si ćelav. Imaš neki ecem na glavi. Ne, neku dezinformaciju. Skidaš šešir. Kako bude dezinformacija? Deformaciju sam rekao, rođo. Skidaš šešir kad ti volim. Dobro, da čujem u čemu se radi. Radi se o pare. Pa podižete ili ulažete? Podizamo. Aha, a koliki novac? Sad ćemo da vidimo. Rođo, tebi dođem 40.000 euro. Da. Plus onoga lamunja da skinem svrate 40.000. 12.000 za bilbaderi. 14.000 za još malo bilbaderi. Ona struja. Ona dolje djubre. Hajka će se vežeti. Ostale kućne potrebe. Tu je 250.000 evra. To je za prvu pomoć. Aha, a vi imate račun kod nas? Imam. Dođo. Ljuti. Kako hajku, bre? Ne smetaj, gospodjici, da radim, bre. Čekaj, bre. Podizaš 251, ne, davaš samo 40. Imam ja preče posla, rođo. Rođo, krokodilim im glavni, ti će ideš na hajku listice. Ma, rođo, ponašaj se ko gospodinu u banku si. Bre, izvinjavam se, gospodjice, seljaka.